ruke. Jeste da je to pozicija možda više za Dešnjaka, ali s obzirom na šut koji ima Kolarov, vrlo lako može da bude opasan po gol Estonije. 10 minuta pre kraja. Tu je Ljajić. Kolarov i Ljajić pored lopte. Kolarov! Kolarov! Priliku, a sada da uživamo u majstorskom pogotku našeg beka.